apsolutno nikakvih podataka kako na koji način se troši novac u Fudbalskom savezu Srbije. Pretpostavljam da je to bio jedan od razloga zašto su se pojavile brojne afere po pitanju trošenja novca, ne želeći na bilo koji način nikoga unapred da optuži, ne želeći na bilo koji način da bilo da poredim bilo čija osjećanja po tom pitanju. Ali svakako kao delegat i kao neko ko zaista srpskom fudbalu želi dobro, voleo bih da nam gospodin Šurbatović javno kaže članovima Skupštine da li je tačno i u kom iznosima su deljeni novci u tehničkom mandatu rukovodilaca. Mislim da je to jako važno, ne zbog vas, ne želeći, kažem ponovo da vas optuže, već zbog javnosti. Javnost ima opravdan interes, uzimajući obzir da se delimično finansira iz budžeta, da zna da li su te optužbe istinite, dakle, da li je taj novac koji se spominje u javnosti, ne znam šta, da li je to 300-350.000 evra koji su rukovodioci delili između sebe, da li se to zaista desilo i ukoliko se to nije desilo, možete da nam kažete kakva je bila podela novca u tom pogledu kada su u pitanju rukovodioci Fudbalskog saveza Srbije. Opet ponavljam, ne želim bilo koga da uredim, da optužim, uzimajući obzir da smo imali u prošlosti, a to mogu i naši gosti iz inostranstva da potvrde, da su takve ili slične uplate bile često spominjane u procesima koji su se vodili protiv Mišela Trokinija i Sepa Blatera. Dakle, smatram da je neophodno da imamo jednu čistu situaciju, da znamo... Možete, molim vas samo... Molim vas samo, malo da saslušamo govornika. Da članovi Skupštine zapravo dobiju tačnu informaciju kako i na koji način se deli novac i mislim da je to opravdan interes svih nas. Pa shodno navedenom, zamolio bih gospodina Šurbatovića da bude što precizniji po ovom pitanju i sledeća tačka dnevnog reda su izbori, tako da neće ni biti više mogućnosti da debatujemo na tu temu. Hvala. Zahvaljujem. Hvala vam što vodite računa o mom osmehu. Znate kako kaže se u Srbiji, ko se zadnji smeje, najslađi se smeje. Da li gospodin Šurbatović želi nešto kaže? Izvolite. Sa posebnim zadovoljstvom ću odgovoriti na ovo postavljeno pitanje i da konačno stavimo tačku na spekulacije i gluposti kojima su se pojedinci bavili. Dakle, nije bilo nikakve podele novca, nije bilo nikakvih zloupotreba. Sve je urađeno u skladu sa odlukama izvršnog odbora i u skladu sa sporazumom koji se potpisuje sa igračima pre početka kvalifikacionog ciklusa i to upravo na isti način kao što je to činjeno godinama i decenijama unazad. Dakle, pre početka kvalifikacionog ciklusa, kao što će se to uraditi i sada, pre ove prve utakmice sa Litvanijom, izvršni odbor donese odluku o raspodeli eventualnih premija u slučaju plasmana na evropsko ili svetsko prvenstvo. I izvršni odbor je doneo identičnu odluku i 2006. godine, kada smo se plasirali u Nemačku, i 2010. u Južnoj Africi, i 2018. u Rusiji, baš kao i sada 2022. u Kataru. Dakle, 60% od zarađenih para, dakle, niko tu ništa nije uzeo, nego zaradio, ide Savezu, a 40% ide igračima. Od tih 40% igrači se 2,5% odreknu u ime zaposlenih u radnoj zajednici. Dakle, igračima ide 37%, igračima i stručnom štabu. Sve ostalo ostaje Savezu i 5% odlukom izvršnog odbora ide svim zaposlenima u Fudbalskom savezu Srbije i u ovom sportskom centru Stara Pazova. Dakle, to je taj novac koji je podeljen upravo na isti onaj način kao što je to činjeno i ranije. Dakle, nikakvih basnoslovnih iznosa nije bilo, nikakvih sumanutih cifara, prosto to nije moguće. Ako ste radili, gospodine Poledice, ikada u jednom ozbiljnom sistemu, vi znate da ja ne mogu kao odgovorno lice i poslodavac i nalogodavac da kažem finansijskom direktoru, e, molim te, prebaci gospodinu Poledici 350.000 ili 3.500 evra. Sve mora biti pokriveno odlukama nadležnih organa, tako je i rađeno. Meni je žao što ste se vi, i ne samo vi, nego mnogi u javnosti, upecali na jednu bačenu bombu jednog političara koji je nezadovoljan svojim statusom i koji ste to prihvatili kao istinu.
mi bi bili suviše neozbiljni da smo zagrizli taj mamac i pudicu, ali vrlo brzo ćete videti epilog cele priče koja je na sudu, jer smo svi mi koji smo pomenuti pokrenuli krivičan postupak i vrlo brzo ćemo obavestiti javnost o rezultatu i o sudskoj presudi. I ovo nije prvi put. Mi smo dobili preko 30 presuda od iste grupe ljudi i na kasu i pred domaćim sudovima. I o tome redovno obaveštavali javnost. Hvala. Zahvaljujem. Da li se neko javio za reč? Izvolite. Gospodine Đorić, slovo recite, to što ste počeli da pričate. Ja bih vas zamolio da se obratite Skupštini. Nemojte me gospodinu Đoriću vređati, nema potrebe, vi čak niste ni član Skupštine, ne znam u kom ste vi svojstvo. Ali ne smeta, to sam. Ali ajte da izbjegnemo dalju raspravu po tom pitanju. Hvala vam, gospodine Šubatoviću, na pojašnjenju i da budem iskren, jako mi drago da to čujem. Međutim, postavlja se pitanje zašto javnost o tome nije bila obaveštena, radilo se zaista o jako teškim optužbama koje traju već nekoliko meseci. Ja mislim da je savez bio obavezi da se oglasi po tom pitanju i da javnost obavesti o ovome o čemu ste i mene obavestili. Međutim, ne želeći dalje da polemišem na tu temu, kao što sam već napomenuo u svom izlaganju, Skupština je vaš poslodavac. I sve te ugovore koje vi potpisujete, sve te dogovore koje imate, dužni ste da o tome obavestite Skupštinu. Mi nemamo apsolutnu uvid u nijedan dokument koji ste ispomenuli. Mi ne znamo kako i na koji način ste vi dogovarali, ne znamo šta ste potpisali. Mi smo čak i dobili tačnu informaciju kolika je bila tačna raspodela u tom pojedinačnom delu. Opet ponavljam, ne želeći nikoga da uvredim ili da ga optužim, ali mislim da ta praksa mora da se promeni. Vi kao rukovodioci saveza ste dužni da obaveštavate Skupštinu. Mi ne možemo ni jedan dokument u materijalu za Skupštinu da tumačimo zbog toga što se financije stavljaju u određene kolone gde se apsolutno ništa ne može vidjeti. Mi ne znamo kakav je tok novca. Mi imamo opravdan interes kao članovi Skupštine da budemo upoznati sa trošenjem novca Sportskog saveza, a ne da dobijamo kolone u kojima se samo navodi koliki je trošak, po kom osnovu, da nemamo zapravo nikakve informacije kako se taj novac troši pojedinačno. Neću više se javljati za reč, pošto faktički više nemamo bilo drugu tačku dnevnog reda osim izbora. Vama ću, gospodine Dimoviću, poželjeti srećan rad i novo zaposlenje. Gospodinu Đajiću ću poželjeti puno sreće, želim vam jako puno sreće. Vi ste neko s čijime sam ja odrastao, vama mi je pričao moj deda, moj otac. Jako mi je žao i nikada nisam, meni zaista ne mislim ništa loše, ali vi ste završili fudbalsku karijeru, mislim 79. godine kada sam se ja rodio, ja vas ne pamtim, ali sam odrastao slušajući priče o vama. I nikada nisam ni sanjao da ću jednoga dana biti uopšte u mogućnosti da vam se obratim, da vam kažem bilo koju reč. Jako mi je žao što ću vam reći ovo što ću vam sada reći, a to je da je ova vaša pobjeda koju ćete danas ostvariti možda vaši najveći životni poraz. Želim vam sve najbolje, želim vam dobro zdravlje i da doživite duboku starost. Želim vam sve najbolje svima i srećan rad. Zahvaljujem se diskutantima i moram samo da kažem da nemojte, gospodine Poljice, vodite računa o mom zaposlenju. Hvala Bogu, godina i mozga imam da mogu sam da vodim računa. To me nemojte brinite. To neće sigurno biti Fudbalski savez Srbije. Ako nema više diskutanata, pošto smo videli iscrpne diskusije, nadam se da možemo preći na izjašnjavanje o finansijskom planu.